A Centar za promociju nauke jedan je od najvažnijih javnih objekata koji se trenutno grade u Srbiji i predstavlja značajan segment na putu ka ostvarivanju jednog od nacionalnih ciljeva. Srbija kao ekonomija znanja, svetske ekonomije baziraju svoj rast na inovacijama, a znanje i povezanost predstavljaju ključne resurse savremenog sveta. I Srbija, u želji da uhvati korak svojim strateškim dokumentima, predviđa značajna ulaganja u naučnu infrastrukturu. Gošća emisije Srbije online danas je gospođa Aleksandra Drecun, direktorka Centra za promociju nauke. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Koja je emisija Centra za promociju nauke? Dugo se priča, ne ide, ali ne baš onako konkretno šta i kako. Jeste. Pa bit će potpuno jasno tek kada centar bude izgrađen i otvoren, ali već sada se zna da je njegov zadatak, jer je centar osnovan zakonom, pa to jasno, precizno tamo piše, da promoviše nauku i tehnologiju i da naše građane upoznaje sa naučnim i tehnološkim dostignućima u zemlji i svetu. Znači, nije posao centra samo da priča o trenutnim dostignućima, samo domaćim naučnicima, nego to treba da bude jedna platforma na kojoj ćemo se upoznavati sa onim što je čovečanstvo do sada spoznalo, što je stvorilo i da bude jedan prozor u budućnost. Zgrada centra koja se gradi je samo jedan od objekata u kome će se dešavati promocija nauke i to putem izložbe interaktivnih eksponata iz različitih naučnih oblasti. Tamo će biti i planetarijum i radionice, koje će biti dostupne svim građanima. Suština je da to je jedan objekat koji nije poslovni objekat, gde nema kancelarija, gde nema administracije, nego nešto što više liči na muzej nego na druge neke javne ustanove, u koje će organizovano dolaziti škole i studenti, a u koje će svako moći da uđe da se upozna sa najnovijim dostignućima nauke. Upravo austrijski arhitekta, da ne pogrešimo, Wolfgang Čepeler, pobednik je međunarodnog konkursa za arhitektonsko rešenje zgrade Centra za promociju nauke. Jeste, to je bio jedan izuzetan poduhvat prošle godine. Međunarodna unija arhitekata je naš konkurs proglasila najuspešnijim u svetu, a on je zaista bio najveći za Aleksandrijsku biblioteku koja je izuzetno značajna. Javilo se 81 studio. Kod nas je bilo 232 rada iz celog sveta. Tako da smo i na taj način pokazali koliko je to dobro bilo pripremljeno. Reakcije su bile sjajne, sve je to bilo anonimno i najzad kad je međunarodni žiri odabrao to rešenje, otvorili su kovertu, videli da je to Wolfgang Čepeler i onda smo tog čoveka pozvali i sa njim radimo već skoro 9 meseci na razradi tog rešenja. I sad da bi imali koristi od sva ta 232 rada koje su studija o konceptu i o budućem Centru za promociju nauke u Beogradu, napravili smo izložbu na Kalemegdanu, tako da su svi građani mogli da se upoznaju sa tim kako ljudi na različitim mestima u svetu razmišljaju o tom objektu koji treba da bude i jedan od prepoznatljivih objekata koji će Beograd staviti na mapu savremene arhitekture. Arhitektura je jedna od nauka koju mi promovišemo, a nama postati jedan hram znanja u koji će moći svako da uđe. Kako napreduje izgradnja centra? Pa ide dosta dobro. Naravno, postoji mnogo procedura, sve se radi kroz javne nabavke, svaki segment ima neku svoju dinamiku. Svi se žale na to. Jeste, ali ima to svog smisla, zato što onda zaista imate priliku da vidite sa različitih krajeva sveta najbolje ljude, da se to uradi kako valja. Mi smo radili prvo urbanistički projekat za ceo blok, jer je centar samo jedan objekat u bloku 39, budućem kampusu ili bloku nauke i umetnosti. Tamo se sada nalazi Fakultet dramskih umetnosti, biće centar za promociju, biće laboratorije za nanomaterijale, za nove materijale, superkompjuter. To bi trebalo da bude jedan novi inovativni centar grada i uradili smo infrastrukturu za ceo blok. Ovo će biti samo jedan objekat, to su dva posle koje smo sa našim kolegama iz jedinice za sprovođenje projekata uradili i uskoro bi trebalo taj urbanistički plan da bude gotov. Paralelno se rade projekti sa gospodinom Čepelerom i već smo radili bušenje terena, ispitivanja i neke stvari. Znači, polako se kreće, sama izgradnja bi trebalo da krene sledeće godine na proleće, fizička izgradnja zgrade, ali ovo je jedan obimniji čak projekat. Mi smo samo tu prvi moment i dobro je da se nauka otvara, da je objekat koji nastaje u tom bloku mesto gde će moći svi da se upoznaju sa onim što nauka doprinosi društvu. Dobro, ste vi zadovoljni koliko se u ovom trenutku u Srbiji ulaže u nauku? Pa imamo sve razloge da budemo zadovoljni jer su ta sredstva za ovakvu zemlju koja je, slobodno možemo reći, siromašna u poređenju sa nekim visoko razvijenim evropskim zemljama, izuzetno velika. I naravno sada je suština naći pravi balans. Sredstva za sam centar su nekako izdvojena komponenta jer Evropa ima posebnu komponentu koja se zove nauka i društvo, Science and Society. Sredstva koja se usmeravaju u tom
pravcu, baš za komunikaciju nauke prema ostatku društva, znači ne samo za naučnike, bi trebalo da se koriste za projekte centra. A jedan veliki deo sredstava iz tog kredita ide za nabavku opreme, za nove laboratorije, za potrošni materijal za naučnike. Ja sam sigurna da su članovi naučne zajednice u Srbiji srećni što se to najzad dešava. Nije jednostavno, prvi put je tako veliki novac na raspolaganju i vrlo se pažljivo meri između svih tih institucija da se nađe pravi model, da se kupi najbolja oprema i da se sredstva na jednom mestu okupe, da ih koristi što je više moguće naučnika. Aha, počinje naša pokrivalica, jeste. To je jedan materijal koji smo vam doneli, jedna od prvih aktivnosti centra. Centar radi praktično kao javna ustanova, počeo sa radom pre 3 meseca. Tu su kadrovi kako se priprema naš tim za obeležavanje Dana nauke. I tu vidite koliko je potrebno logistike, znanja, devojke i momci koji postavljaju eksponate ispred Kolarca, gde je bilo centralno mesto za promociju nauke ove godine, su organizovali radionice, sami naduvavali velikog astronauta da skrenu pažnju javnosti, izvodili sa prolaznicima, sa građanima različite eksperimente na otvorenom i mi polako pravimo tim, jednu grupu, mrežu ljudi, delimično iz naučnih institucija, delimično iz nekih drugih profesija, da postanemo jedna baza znanja i podataka o različitim aktivnostima za promociju nauke. Radimo sa fakultetima, sa Ministarstvom za prosvetu i nauku, sa stručnim društvima, radit ćemo sa školama, imat ćemo naučni kamion koji će da putuje po Srbiji da se pretvara u laboratoriju, imat ćemo brod Argus koji smo dobili od Ministarstva za zaštitu životne sredine gde će se organizovati radionice, tako da polako logistiku organizujemo, naučnici će dati sadržaj i očekujemo negde za nekih, ne znam, 6 do 9 meseci da ćemo imati postrojene trupe koje će onda da krenu neke od unutrašnjosti ka Beogradu, neke u obrnutom pravcu i da se to pretvore na pokret za promociju. Sve očekujemo da zaživi onako u punom obimu na proleće, koliko je vas negdje shvatim. Deo aktivnosti da, sama zgrada bi trebala da se gradi fizički, da se gradi od momenta kada sve bude spremno neki godinu i po dana. Paralelno će se nabavljati oprema, ti eksponati izrađivati, trudit ćemo se da što više uradimo u Srbiji, da ne uvozimo ono što ne moramo, naša je pamet dokazana i planetarijum ćemo jedino kupiti tamo gde ga jedino proizvode i ja sam sigurna da ćemo već u narednoj godini imati veliki broj aktivnosti. Suština je da dođemo do što više ljudi. Znači, postoje naučni šampioni, njih promovišemo kao jedan dobar primer, ali treba da podižemo naučnu pismenost, matematičku pismenost i svaku drugu pismenost kod najšire populacije. U tome je razlika između ovog projekta i nekih drugih. Naša ciljna grupa su svi naši građani i treba do svakog da stignemo u narednih nekoliko godina. A šta je sa nekim planiranim aktivnostima u bližoj budućnosti? Trenutno je u toku i vrlo je zanimljivo. Ja pozivam vaše gledalce da posete radionica u galeriji Kolarčevog Narodnog univerziteta. Geometrija oko nas. Srbija, nažalost, spada u 8 zemalja u svetu prema OECD-ovom istraživanju u kojoj se učenici najviše plaše matematike. Znači, osjećaju neprijatnost kada se pomene matematika ili kada rade zadatke. Zato stvarno nema razloga, kažu matematičari. Da, i nema razloga. Smo ih mi pozvali da rade sa našim ljudima. Na najjednostavniji način, ovdje sam vam donela. Oni pokušavaju čak... Da, ja sam pitala kad slušaju šta će na te slavničice. Može da se vidi u prilogu. Znači, od najjednostavnijih materijala, od korpi, od slamčica, od čaša, mogu da se naprave geometrijska tela. I kroz neki zanimljiv način, uz asistenciju, saradnju matematičara iz Srpske akademije nauka i umetnosti, iz matematičke gimnazije, sa fakulteta i studenta, građani mogu da se upoznaju sa geometrijskim telima. Znači, mi sad imamo četu ljudi koja zna da napravi dodekaedar. Mnogi od nas nisu za to ni čuli. Svako u nekoj svojoj struci prati ono što se dešava. I to je taj interaktivan način učenja. Ono što vidite i pročitate, zapamtite minut, 2, 3, 15 minuta, ali ono u čemu učestvujete, kaže se, pamtite doživotno. I upravo je u toku ta radionica na Kolarcu, trajaće još 10 dana, ali bit će mnogo takvih aktivnosti. Mi smo već imali deca klinci u kosmosu sa modulima sunca i meseca, simulacije bestežinskog stanja, radit ćemo naučni kamp za srednjoškolce, krenut ćemo sa nekim školama na brodu Argus, i čitav niz aktivnosti. Na sajmu knjiga ćemo predstaviti sva naučna izdanja u Srbiji prošle godine. To su neki planovi za period od narednih nekoliko meseci do kraja godine.
A onda krećemo, ja se nadam, u 2012. jednu veliku aktivnost sa Evropskim udruženjem matematičara. Očekujemo da će nam oni dati svoje resurse, knjige, video materijal koji su proizveli za popularizaciju matematike u Evropi, pa ćemo i taj resurs evropskih naučnika koristiti ovde. Naravno, uvek se to radi u saradnji sa domaćom naučnom institucijom. Znači, centar je tu da na neki način tu mrežu stvori i da nas mnogo budu tu uključeni. I mediji, i naučna zajednica, i škole, i mi u centru, i svi koji su zainteresovani da se na neki način informišu o svetu koji nas okružuje. Aleksandra, hvala. Izdvojili ste vreme za naše gledalce. Hvala vam puno. Naravno, družit ćemo se i u budućnosti, ali eto, kako ste već najavili, već ima dosta aktivnosti za ovu jesen. Hvala vam najlepše, doćemo svakako. Hvala puno. Prijetno.